Idemo. Nećemo. Gdje si ti? Mrčo, to crnogorsko biciklo. Ležiš, ideš. Very interesting. Piči pravo još, nemaš žmigavce. Piči pravo, ajde. Idu kurac, ti si brži. Koelu daje. Idu kolaj. Ima. Gdje si ti? Idi uz bijelu liniju levo, da skrenemo levo. Idi uz bijelu da skrenemo levo. Skreći levo. Ajde, levo. Jebote, ja kažem levo. On ode desno. A? Ćemo da okrenemo? Završće ga prođe ovaj dio. To ti nije loša ideja. Idemo! Na levoj kočnici. Schleifing! Motherfucker! Sad zakoči. A ja nemam kočnica, dobrih. Opoj si lud! Pa nećemo, nego ja ne gledam te vozi, ja snimam. Ajde. Adio, amigo. Ja, što sam u teškoj. Anda. Šta zboriš? Usred rupe. Da, tako se je, brate. Zaboravim da zadnji u sredini, onda prođi između rupe i samo... Mogu bi se zakopčati. Kažem da ti to nije loše ideja uopšte. Ova se ja ukazam, ne. Sunce me jebe. Navodno, na. Za nogi sam ti rekao, brate. Ne ide koji jebe. Op. Čura! Ajde. Beži, smrzao sam se ko pička. A ja nisam stavio retrovizor. Pravo idem, pravo.
malo ovog naranđastog, a? Idu kola jebote, poginut ću još. Pić samo. Ko je ono vikao Štajni, Džigera?